ispisane po zidovima, fasadama javnih ili privatnih zgrada, u haustorima, na ogradama. Poruke uperene protiv pripadnika određene nacionalne grupe izazivaju različite emocije kod onih koji ih zapaze u prolazu. Neki odobravaju ovakav način izražavanja mišljenja, tražeći izgovore u vlastitom tumačenju bogate istorije naših međuljudskih odnosa. Neki su šokirani uvredama ispisanim jezikom nedostojnim mesta i vremena u kojem živimo. Grafiti mržnje u svakom slučaju retko koga ostavljaju ravnodušnim, a ponajmanje one prema kojima su uperene. Pitali smo naše sugrađane kako oni reaguju na nacionalističke natpise i šarane po javnim površinama. Nigde nema smisla za tako nešto, osobito ne u Vojvodini. Jasno vam je koliko je stanovništvo mešano u Vojvodini, zaista je van svake pameti tako nešto raditi. Ne podržavam, nisam za to. Pa niko ne podržavam to je izražavanje mržnosti prema drugim nacijama. To nije u redu, danas živimo prema 21. veku, što to nije dobro za današnjicu, da se to tiče budućnosti. Svaki čovjek je, može biti čovjek. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Ladisavljev, a vi gledate emisiju Pres Presek. Nekada su se oni koji su živjeli u Novom Sadu ponosili time da se za Novi Sad govorilo da je Novi Sad multietnički, multikulturalni, multikonfesionalni. Dakle, u Novom Sadu, kao što je jedan naš sugrađanin u anketi i kazao, vekovima žive pripadnici različitih naroda i različitih vera. Ono što se u posljednje vrijeme u Novom Sadu dešava, zaista je, moram da upotrebim termin, zaista je ružno. I postavljamo pitanje zbog čega se to dešava. Pre dva mjeseca, čini mi se, govorili smo o ovoj emisiji o tome zašto, evo na primjer, zbog jedne fudbalske utakmice koja je prekinuta, zbog nekog drona, zbog čega se u Vojvodini to završava pričom da se opet razbijaju radnje naših komšija koji su druge nacionalnosti ili druge vere. Ali čini mi se mi tu nekad i mešamo i da kad napišemo ovaj ružni grafit koji je prekrečen pre nekoliko dana u Novom Sadu, smrt muslimanima, šta mi zapravo znamo o muslimanima? Ko su zapravo muslimani? No, da ne dužim, nego da predstavim večerašnjeg gosta sa nama. Večeras je muftija Muhamed Jusuf Pahić, muftija srbijanski. Dobroveče i dobrodošli u televiziju Kanal 9, emisiju Pres Presek u Novi Sad. Dobroveče i mir Boži, odnosno selamu alejkum i vama i vašim građanima, vašim sugrađanima, odnosno vašim gledalcima. Bolje vas našao. Da. Lepo je biti ovde u ovome gradu i u Vojvodini, i u Novom Sadu i evo u ovom vašem studiju, vaše televizije, da. Kanala 9. Evo, ja sam rekla gospodine Jusuf Spahiću da kada neko napiše grafit smrt muslimanima, ne uopšte zna ko su muslimani. Dakle, mi smo ranije, mi koji imamo malo više godine, kad smo živjeli u onoj državi, Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, nekako kada se kaže musliman, misli da je to narodnost, da predstavlja naciju. Da, svega to. Zapravo to je predstavljalo veru. Sada je musliman veroispovest. Ona je uvijek bila veroispovest. I uvijek je bila veroispovest, je li tako? Neko je zbog toga što nije hteo da Bosna ima svoje Bosance, svih veroispovesti, poželeo da samu Bosnu učini bez Bosanaca i onda je bilo nužno da se ovi zovu po ovome, ovi zovu po onome, ovi zovu po onome. I onda je tu bilo jedna ovako, sećam se toga, musliman sa velikom M i musliman sa malom M. Musliman sa malom M je bila veroispovest, a musliman sa velikom M je bila nacija, odnosno narodnost, narod, pripadnost naroda. To su vrlo nesrećna rešenja onoga uređenja koje suštinski bilo u neređenje u tom pogledu. Nije to zavodilo red, to je zavodilo nered, jer je
pokušajem lečenja te situacije ili tog stanja u toj tada socijalističkoj republici Bosni i Hercegovini, zapravo se napravilo ovo da mi ne razumemo šta je vera, šta je nacija. Imali smo mi muslimane i u Srbiji. Kako ne, znači... U Sandžaku, je li tako? Muslimani sa malim i muslimani sa velikim. Hoćete li da vam kažem šta sam ja bio, jer je moj otac to bio. Znači, mi nismo mogli da budemo Bosanci, muslimani kao veroispovesti, onda smo bili muslimani sa velikim M nacionalno i muslimani sa malim M veroispovesno. Da. Ostalo je ono što je suštinski bitno za jednog čovjeka. Reč muslim znači onaj koji se sa Bogom pomirio. A Božje ime, pored ovoga, da kažem to i muslimanima svima, reč Bog u srpskom jeziku ili reč Boh u češkom jeziku ili reč Boh u nas, Slovena, znači onoga koji je neprolazni, jer na kuranskom korenitom jeziku reč Bog znači El Baqi, onaj koji je neprolazan. I potpuno slobodno mi možemo da koristimo taj izraz koji je ovdje odomaćen. A reč Lah, Allah, znači onoga koji, sa kojim je lahko, sa koji je lakšatelj, znači, koji je svetloht, koji daje svetloht, a svetlost nema težinu, pa je on i lak i lakšatelj, u tom smislu, bestežinski lak. A onda kada smo mi muslimi i islamom, mi smo pomireni sa selamom, a ne možeš biti pomiren sa Gospodom Bogom, sa selamom, na kuranskom korenitom jeziku i sa šalomom na hebrejskom koji je jezik Tore i sa šelimom, šelim, tako je govorio Isus. Isus je na aramejskom jeziku mir vam govorio šelim, alehim. Selamale. Ne možeš biti pomiren sa mirom, sa Gospodom Bogom, ako si u nemiru. Ali neki nisu pomireni sad, ne znam sa čime. Ovo je gospodine Jusuf Pahiću, kada napišu te grafite mržnje, protiv koga pišu? Protiv vernika ili pišu protiv pripadnika nekih nacija? Ili protiv... Da ih Bog povede... Dobro. Ka sebi da ih uputi, da im oprosti i da im uputi. A naše je da to pobrišemo. Jer to su naša deca, to su naša čeljad kojima se nismo sa zanimanjem koje je potrebno za to dovoljno i kao roditelji i kao država i kao staratelji u svakom pogledu nismo se starali. Nije bilo, uništene su nam starine i starine i starešine. I onda je ovdje došlo neko virtuelno da našu decu vaspitava. Ja govorim prvo kao pokajnik. Ko nam to vaspitava decu? Kao pokajnik, kao grešnik koji se vraća, mora se vraćati Bogu da bismo se izbavili. Ko nam vaspitava? Onaj koji hoće da nam otme naše jastvo. Identity, identitet se na srpskom jeziku i na svakom ovom ostalom. Mi smo ovdje u Srbiji, znači, kaže jastvo. Šta je naše jastvo? Po kome smo mi? Da li je to naša pripadnost nacionalna ili naša pripadnost verska ili naša pripadnost onome koji nam je dao dah i udahnuo ovaj dan, udahnuti Gospodu Bogu. Bez, kako da kažem, bez čak i tih organizacija koje su verske, Allah, Gospod Bog, naš učitelj je naš učitelj, koji nam svakodnevno šalje slučajevima luču da razlučimo. Niko nama ne daje vazduh, nama ne daje vazduh islamska zajednica. Dobro. Niti bilo koja druga verska zajednica. Niti nam daje vazduh Muhammed, Ahmed Muhammed el Mustafa, konačni Boži poslanik. Niti Isus, kako mi verujemo, Isa alej selam, koji će biti nakon Muhameda Mesija i koji jeste bio pre Muhameda poslanik. Niti Mojsije pre njega, niko od njih nama ne daje vazduh od tih gospodina, već Gospod Bog i njihovi naš nam daje vazduh. Da, ali gospodine Jusuf Pahiću, ali koliko se zloupotrebljava vera i Bog upravo kod ovakvih slučajeva?
postoji jedan zajednički... Često ljudi kažu da evo zapravo to... Naš zajednički neprijatelj koji treba da nam ne prija, jer mi njemu ne prijamo, jer je sujetan. To je sujetna, sujetan, šeitan, sotona, satana. Taj nam, predstavljajući se u nešto što je lepo, pokušava da nas odvoji od onoga što je naš suštinski spas, izbavljenje. Ali ja to ne razumem, šta je to sad lepo u, ovom, pa, u ovoj situaciji? Pod jedan izbavljenje, pa on koristi veru da bi nam nametnuo ne bogoljublje, nego veroljublje, a ljubav znači obožavanje. Da postanemo obožavatelji vere svoje, a mrzitelji vere drugoga. Mm-hmm. I onda, sad smo došli do toga. To je isključivost koja se... Da li ti možeš da voliš svoju veru, a da mrziš tuđu veru i da ime ako volimo, svoje gospode, vere pišeš to po ovaj zidovima Novog Sada ili da i ubijaš u ime vere? Ako shvatimo da je vera put ka Bogu, a da se Bog obožava samo i da se uz Boga put ka Bogu ne suobožava, znači samoga gospoda Boga obožavamo, onda mi ne možemo biti obožavatelji vere i samim tim ako smo bogoljubi, obožavatelji samoga Boga, pa Bog je stvorio i njih i nas, i mi ne možemo da mrzimo njih zato što ih je isti gospod Bog stvorio. To je ono gdje nas se u ovome sada nastupajućem, već, odnosno već duže vremena nastupelom sistemu, Antihrist, kako hrišćani bolje razumeju, a Deđal Mesih, kako muslimani bolje razumeju, da, pogotovo oni koji, a to znači lažni Mesija, predstavlja kroz sve ove neke vidove predstavljanja. I konačna je njegova, da kažemo, karta na koju želi da zaigra, to je mržnja među pripadnicima vera, na taj način što proklamuje obožavanje vere. Bolje ime bogoljub od veroljub, verujte mi, jer se veru može voliti, a samoga se Boga ljubi i obožava. Ljubav znači obožavanje, a ljubiti, ono, ljubiti, da, se na našem jeziku kaže celivanje, celov. Moramo vratiti naše reči, to su odrednice, rekao bih bolje urednice, koje nas u red uvode, a ne razređuju, određuju, znači od reda udaljuju. I mi smo žrtve toga. Zato je mnogo bolje da prionemo, da radimo, da pokušamo svi pripadnici svih verskih zajednica, sveštenici, hodže, rabini, da zajedničimo kako bismo ovu našu čeljad i s jedne i s druge i s treće i sa pete strane vas pitali da prihvate zajedništvo. Da, ali mi vidimo to, gospodine Jusuf Pahiću, da vi dobro sarađujete pripadnici verski pogled. To je naše trudbeništvo. Tako da kažem. Ali ko onda... pokušava da zavadi narod? Ja mislim da ste vi kao mediji, mediji sada krenuli tim, ne sada, već unazad, znači krenuli tim putem da ne budete samo oni koji prenose ružne primere, već i oni koji prenose lepe primere saradnje, smerne saradnje. Mi smo Božje smerne sluge, uz Božju pomoć. Smernost je ta što je. To je mera ljudskog bića. Kada to shvatimo, prihvatimo, i rabini, i vladika, i ja kao muftija islamske zajednice, kao znači ljudi koji su i nadbiskup, to će biti lep primjer u koji se može ugledati. Znači, to su uglednici. A mi smo imali mnogo uglednika u ovih 20 godina koji su bili sa kajlama. Mnogo uglednika koji su bili... Znači, vera je zloupotrebljavana u političke svrhe. Ali ja vam kažem prvoga, glavnoga, onoga sujetnoga, koji hoće onako smrdljiv, sujetni sejtan, onako propali, da se odene u nešto lepo mirisno, da bi mogao da nas... zabavi iz izbavljanja, da nas iz spasenja zabavi nekim drugim stvarima, materijalnostima, nacionalnostima ili ovim ili onim. Ništa to nije
u jednom trenutku neko ko je ministar ove države za verska pitanja da kaže jeste, ali ovdje jedina domicilna verska zajednica, hrišćanstvo, ja kažem nisam znao da je Hristos bio Srbin. Znači objasnite mi to i onda normalno nema kod, znači neistina, nemoj da gradiš kuću na neistini. Da, ali kako to ovdje se naša deca svih nas rađaju, muslimani, hrišćani, jevreji, pripadnici vera, nepripadnici, znači tu moramo biti ravnopravni, to nije sekularni sistem, to je verski sistem. Kako u sekularnoj državi? Kako? Pa, znači, mi smo sekularna država po ustavu. Ma moram da vas pitam šta vi mislite, kako je Isus kao vladar, kako bi Isus kao vladar jedne države ophodio se prema onima koji mu ne veruju? Uzeo im državljanstvo, ne dao im prava da se kao verska zajednica registruju. Pa ljudi, ajmo da sledimo. Znači, to je primjer. Verujte mi, to je primjer. To je sloboda. Takvu slobodu može da da jedino onaj koji je nezavisnim gospodom, Bogom. Allahom, kako god ga ljudi zovu, Eloha, Allaha, Allah. Znači, kako god ga ljudi zovu, Bog ovde u Srbiji, znači, o tim nazivljem i tako dalje. Ko se Bogom slobodnim, nezavisnim oslobodio, taj i jeste slobodan. A onaj ko jeste slobodan, on daje slobodu drugima. On je pronosnik te slobode. Dobro, da li ste sada zadovoljni kakve situacije u vezi sa ispovedanjem vaše vere? Da vam kažem, islamske vere u Srbiji. Bitno je da Bog bude zadovoljan. Znači, a ne ljudi. A bitno je da Bog bude zadovoljan. To je ono što je bitno za onoga koji je na vlasti, da Bog bude zadovoljan s njime i da mu da blagoslov nakon ovoga dana, prošloga i u sljedećem danu koji treba da mu udahne. Lakše se diše, lakše se živi. Ono što je kod mene, znači, problem, jeste koji ja treba da rešim kao neko ko je građanin. Kao neko koji je musliman, kao neko koji je musliman, građanin u Srbiji, srbijanski, ne znači nacionalno, nego pripadnik teritorije, teritorijalno. Znači, možemo li se mi u našoj glavi, to treba prvo muslimani da shvate, jer kad nekim muslimanima koji su nacionalno Bošnjaci ili Albanci ovdje žive u Srbiji, kažem srbijanski musliman, on misli da mu ja kažem srpski musliman. A ja i njima i svima ostalima koji su Srbi i koji misle da ih sa rečju srbijanski ugrožavam u smislu njihovog srpstva, ja kažem mogu li se ja kao nesrbin, državljanin Srbije zvati po Srbiji, a ne po Srbima. E, to je onda potpuno pravno, lepo, legitimno i pravedno, znači u tom smislu. Znači, to je ono što ljudi treba da nauče, a da bi naučili, mora da imaju nekoga od koga mogu to da čuju, pa onda možda ponavljanjem da se to i nauči, jer treba biti uporan. U tome je negde, ja mislim, i hrabrost. Bog voli one koji su hrabri u pravdi. Znači, to je to. I kada musliman Srbije shvati da je on kao srbijanski musliman, on će biti ravnopravniji i u drugom pogledu. Jer se u njemu, zbog albanstva i albanštine, zbog bošnjaštva u ovome smislu, posleratnog joga, gleda kao nekoga koja je secesionista primarno. Musliman nije secesionista. I to treba tako da bude, i to treba tako da bude, i to treba tako da bude i u glavama muslimana i u glavama onih koji su im hođe, uče, od kojih muslimani uče, to znači reč hođa na arapskom, to znači reč hođa, uča. I možemo li mi naučiti svoje ponašanje, a ponašanje kod nas znači u srpskom jeziku ponošenje, da se ovde, ovim, ne pravi kompanija, organizacija, već da se pravi jedna zajednica u kojoj se samoga Boga pronosi i samim Bogom se ponosi i tako se ponaša i ne radi se o glavi komšije, niti zemlje u kojoj živiš. I da li je sada pitanje nas koji klanjamo se Gospodu Bogu u našim džamijama, skupljalištima, prevodimo što znači, i mesdžidima, klanjalištima, primarno pitanje nacionalne pripadnosti, rodoljubstva,
ili ove druge neke pripadnosti, da kažemo, učiteljoljubstva, što bi bilo u stranoj reči, ali ovdje bolje razumljivo je klerikalizma. Dobro. Ne, ni nacionalizam, ni klerikalizam, nisu oličenje vere samome Bogu. I onda ali sa tog puta, sa tog puta skrenimo. Da. I pravim vrednostima, pravim putem, samome se Bogu okrenimo, to je naša misija na srpskom jeziku, poziv. Da. Ali gospodine Jusuf Pahić, da se mi vratimo sada ovo na Novi Sad. Boga šta mi se kažu vernici, šta kažu naše komšije, šta kažu naše komšije, da li su oni zabrinuti za svoju bezbednost? Kome se on, kome bi trebalo da se obrate kada se ovako nešto desi, kada se polupaju te pekare i prodavnice koje drže naše komšije, kada se ti ružni grafiti pojave na zidovima našeg grada, zgrada u gradu. Uzdajmo se samoga gospoda Boga. Biće ono što je Bog sudio, neće biti ono što je Bog nije sudio. To je prvenstveno kao vernik. To je naša vera. Ali ta pruga, glavna stvar, naša vera, ona ima i svoju suprugu, kojoj ova vera nije supruga, već je ovo pruga, a ovo je supruga, to je naše delo. Vera i delovanje, ispravna vera i ispravno delovanje, pruga koja vodi ka pragu i supruga koja ide sa njim. To je to. U sferi delovanja moramo da budemo zajednica koja pripada, znači poreklom, ali to ne znači rod, da, nego ono što se reklo, sama reč kaže poreklo, Božja reč, jer Bog je nas hteo ovdje. Mi smo ukorenjeni u reči gospodnjoj, da, i gospod Bog je nama hteo, a nama je koren reč Božja, Kur'an koreniti, reč Božja, a mi smo svojim granama ovdje razgranati u Novom Sadu, u Vojvodini, u Srbiji, da ne budemo onamo gdje smo razgranati, makar čak i onda kada se dobro prema nama, loše prema nama ophodi, da mi budemo još bolji. U kom smislu? Božji poslanik Muhammed kaže, ni izdajnik u svome nemoj da budeš izdajnik. Jer to je amanet od gospoda. Njega je, kao i tebe, gospod Bog stvorio. I ako on je izdao Boga, izdavši tebe, ti nemoj da izdaš Boga izdajući njega. Od lopova kad ukradeš, lopov si. To je uverenje. To je usmerenje. A danas neko nas uči da budemo da ne budemo muslimi, nego da budemo islamisti. Da ne budemo pomireni sa gospodom Bogom, nego da budemo obožavaoci vere. Ne obožavaoci vere, obožavaoci Boga, a vera je put ka gospodu Bogu. Znači, mi nismo islamisti, mi smo muslimi, a to znači pomiren sa samim mirom, jer je Božje ime mir. Allahumma, razumjet će to muslimani, jer vrlo često to čuju, Allahumma ente selamu, Bože moj, ti si selam, ti si mir. U aminke selamu, i od tebe meni dolazi mir. Znači, tobom smo i namireni, i podmireni, i smireni, i umireni. Znači, i međusobno pomireni, to je taj mir, kada se kaže mir Boži. A kada se kaže mir vam, onda to znači želim vam Boga na vašoj strani. Da. Dobro ste ovo spomenuli kada ste rekli islamisti. Često se stavlja u negativan kontekst. Naravno, kada se dese ovako neke stvari kao što je ovaj posljednji napad u Francuskoj. Mogu li vam kazati, kad me neko pita, šta mislite o osmanskoj državi, osmanlijskoj državi, osmanlijskom carstvu? Ja kažem prošlost. Šta prvo pomislite? Ja kažem prošlost. Dobro. Kažem samo prošlost. Možete pretpostaviti odakle je došla novinska agencija. Ja kažem pa da se zove po Bogu, rekao bih drugo. Ono što se po Bogu zove, to je nešto što ne prolazi. A ono što se zove po slugi gospodnjem i da je najbolji, ne bi se nikada on sam po tome nazvao. Po meni se ništa neće zvati. Ko to može da potpiše, da kaže? I jedan, i drugi, i treći, svi naši gospodini, i Muhammed, i Hristos, i Mojsije, i Avram, šta se po njima zove?
kada je u pitanju njihova želja. To što neko dođe posle, pa po njima nešto naziva, to je stranputica, to nije pravi put. Prema tome, u svakom pogledu, nešto što se zove islamska država, da, nije selamska država, selam je Božje ime. Mm-hmm. Znači, to ali nije... oni to što rade, kaže, rade u ime Boga. A mogu oni da kažu, sad da, vam neki lopov kaže, evo, ja možda sam... Možda i ovi što pišu te grafite kažu da radimo to u ime Boga. Recimo, da, ali... Da vam kažem, znači, jer ne znam u ime čije to oni rade. Pišu natpise. Da. Da. Grafiti su strana reč za naš jezik. Vrlo bitna stvar da čuvamo, da, svoj, da, jezik, da čuvamo svoj jezik. Znači, to su neki natpisi. Mm-hmm. Možda kada bismo to zvali natpisima, više ne bi pisali. Mm-hmm. Zato što onako ono grafit, to im nešto... Onako, da, zvuči onako malo. Grafička malo karta. Razumete? Vrlo bitna stvar da sačuvamo svoj jezik, svoje ophođenje, da to bude nešto što... Či, to jeste, da, identitet. Nešto što opipavamo. Pa, jasno, mm-hmm, identitet ne. Da, to ste malo preobjašnjavali. Jastvo, da, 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 sobstvo, da, jastvo. Znači, to je to. Ali verujte mi, nije naš identitet ni moj tata, mm-hmm, otac, babo, ni prapredak, ni prapra svih nas, Adam, naš. Nama je dao jastvo Gospod Bog, stvoritelj naš. A dobro, što je on sam je, on je poseban po sebi, a mi smo po njemu, po njemi. Mm-hmm. Ali nemamo tu reč u srpskom. Da, da, zanimljivo, gospodine Usus Pahić, ali moram da vas pitam, šta je sa onima koji su ateisti, koji ne veruju u sve ovo što narodu, vi sada govorite? Sloboda narodu. Dobro. Ali ako smo nešto drugačije u smislu ovome ili u smislu onome, ne treba sada zbog toga da demonstriramo. U kom smislu? U svakom smislu. Ja sam ovo. Da li vi prihvatate da neko bude ateista? Pa, Bog prihvata. Ko sam ja tu da se pitam? Ja samo ne prihvatam to za sebe. I svojoj deci hoću da pronosim, svojoj ličnoj deci hoću da pronosim to. Kad je teško, Bog. Kad je lako, Bog. Kad je teško, Bogu hvala na svemu. Znaj da nisam čemu, ali Bogu hvala na svemu. Tako govori moj otac. Znaj, kad ti kažem hvala Bogu na svemu, znaj da nisam čemu, ali hvala Bogu na svemu. A kad je lepo, hvala Bogu. I onda tu se negde sporazumevamo. A neko neće da kaže hvala Bogu, neko ne veruje da stvorenje ima svoga stvoritelja. Vi, stvorenje, koje ima početak i kraj, govorite o stvoritelju koji je bespočetan i beskrajan. Vi ste znak i vi meni ne treba da pravite znakove do sebe. Jer ste vi znak do Gospoda Boga koji vas je stvorio i mene i vas. I prema tome, neko neće da veruje u to, pa Bog mu je dao slobodu da kaže neću. Znači, mnogi oni koji kažu, kada ih pitamo da li verujete, oni kažu da, verujem u Boga. Nisam pitao da li verujete u Boga i đavo veruje u postoje, odnosno da ima Gospoda Boga, da, kome je rekao neću. Vas pitam da li verujete Bogu. Đavo veruje u Boga, ali ne veruje mu. Znači, on zna da ga ima, ali mu je neposlušan, nije mu sluga, neposlužan. A mi služimo Gospodu Bogu da budemo znak jedni drugima ka njemu. Kada vidim vaš taj sako, ja uvidim njegovoga krojača. Kada vidim, ne znam, taj mikrofon, ja mu uvidim proizvođača. Kad vidim vas stvorenje, uvidim vam stvoritelja i stvoritelja svega, i tog krojača, i toga proizvođača, i tog mikrofona, i tog sakoa. Prema tome, on je mnogo jasan. Da, ali gospodine Jusuf Pahić... A neko hoće ipak da kaže neću. Zašto? Bog mu je dao slobodu. Jer nama je Gospod Bog dao slobodu da mu kažemo neću i da mu kažemo hoću. I sloboda je u ulici... Vi ste, gospodine Jusuf... U ulici onih koji kažu hoću Gospodu Bogu, ima mnogo slobode za onih koji Gospodu Bogu kaže neću. Vi ste veroučitelj, ja sam novinarka. Ja ipak moram da vas pitam. Slobodno. Ja ipak moram da vas pitam. Ja nisam... Ako ovi ljudi koji sve ovo rade u našem gradu, na ovom Sadu, koji kada se nešto desi na političkom, da kažem, polju ili planu, koji su spremni da odmah izađu na ulice i da razbijaju, da pokušavaju čak i da možda nekome i nanesu da povrede nekog čoveka. A mnogi ja razmišljam kao novinarka i pitam se, zašto taj čovek to radi?
Pa mnogi su klali... Ne mogu to da objasnim šeitanom ili satanom. Mnogi su klali, pa ovo su sledbenici, sad je to niža. Da. Znači, mnogi su klali hrišćane pod fesovima da bi se pomislilo prema tome. Znači, mnogi će napraviti taj plan da bi kupovali po mnogo, jer je ponestalo para. Ne možete ni štampati onoliko koliko ste. Mislili ste da možete stalno da štampate. Ne možete štampati, ugrožavate. Znači, to je kao kad pijete slanu vodu. Teško meni bez tebe, teško meni sa tobom. I onda napravi strukturu koju će nazvati po tome da bi udarcem jednim rešio nekoliko svojih problema, a prvenstveno da bi po jeftinijoj ceni oteto skuplje. Znate, najjeftinija su odela kupovali šaneri, kako ih zovu po Beogradu, od šanera po Milanu ili ovamo ili onamo. Znači, nešto što je kradeno. Nafta je danas jeftina nekima, a nekima nije, zato što je kradena od države čiji je autoritet uništen, kao i ove države. Nema države koja ima svoj autoritet, pa čak ni Amerika. Nema države. I to je struktura antihristovska. Deđal mesijska, da me muslimani bolje razumeju, neki muslimani koji nisu baš nešto poučeni u islamu, bolje će razumeti ovo antihristovsko, a ja ne govorim hrišćanskim, nego govorim onim s čime dolazi Mesija. To je znak da dolazi Mesija. To crno je znak da dolazi čisto belo. I da mi svoje srce treba za to. Ali mi to vekovima čekamo. Evo, vi ste sad rekli da su muslimani klali hrišćane. Nisu. Ovi krstaški ratovi su se vodili. Ja kako su se vodili. Ja ću zamoliti. Krstaški ratovi ubijali prestanite, su muslimane. Prekinite, da. Prekinite. Dobro, dobro. Šta sam ja kazao? Nisam kazao da su muslimani klali. Nego? Da su mnogi pod fesovima. Pod fesovima, izvinjavam se. Znate li što znači se vizuelno to? Izvinjavam to se, to znači da neki drugi hrišćani. Mm-hmm. Jer kada imamo ovo rušenje džamija... Ali kad vi rušenje... kažete fest, onda je prva asocija. Ali dobro što ste me ispravili. Morate to da shvatite. Da, jer neko je stavljao da fest na glavu, mm-hmm, da bi klao hrišćane. Da bi se pomislilo. Dobro, a krstaši su stavljali krstove pa su ubijali muslimane. Ja sam ovo malo pregovorio o tome, taj vizuelni efekt, ali kazat ću vam da je onaj koji želi da među ljudima bude rat, da bi se ratom brat od brata udaljio i da bi se ratom, udaljavajući se jedan od drugoga brat od brata, jedan i drugi udaljavali od svoga stvoritelja. Ko je dobitnik? Niko. Ja vam kažem, dobitnik je onaj koji je Bogu rekao neću. Postoji taj. To nisu anđeli. Da. I sad, kada toliko govorite o tako o veri, na koji način mladi u Srbiji mogu da ispovedaju veru? Govorimo sada o islamskoj veri ili muslimanskoj potpuno veri. Kako, slobodno, na primjer, ovde u Novom Sadu? Verujte mi, potpuno slobodno u svakom delu ove zemlje. Iako će neko možda da bude protiv toga, ali ako ti hoćeš Boga, ti si ovde slobodan da budeš. Čak i u ono vreme institucionalizovanog ateizma, kako radije zovem onaj period, nego komunizam, jer verujem da su i Muhamed, i Isus, i Mojsije, i Avram bili društvenjaci, komuna znači društvo, nisu se odcepljivali od... Niti od roditelja, kako neke sekte nalažu, niti ovo. Znači, nisu se ocepljivali, čuvali su zajedništvo, nisu se razvodili, nego su se uvodili. Nisu se rassrcavali, nego su se usrcili. E, to je to, i to je komuna, i to je komunizam, i to je socijalizam, pravo značenje te reči. A ateizam je nešto što je to lepo opoganilo. Znači, bezbožništvo je nešto što je neistina da taj vaš sako ima svoga krojača. Da svi mi imamo svoga proizvođača, svoga stvori. To je neistina, ali u toj širokoj ulici, slobodnoj, slobodarskoj, se mimo ilaze u mimohodu i jedni druge ne vređaju oni koji hoće. Oni koji su okrenuli Gospodu Bogu leđa i oni koji Gospodu Bogu hrle. Znači, možda se ne grle, ali se ne vređaju. Ako hoće da vređa,
ovaj, koji zna za Boga ne vraća. Ne vraća, nego prolazi pored toga iskušenja onako dostojanstveno, jer on je predstavnik, reprezentativac stvoritelja i njega i sebe, stvoritelja svega. To je to. Mi smo u ovoj ulici dovoljno slobodni, u ovoj ulici dovoljno širokoj da ima mjesta za svakoga. I još jedna stvar, mi nismo jedni drugima konkurencija. Ja samo mogu izgubiti. Ali neki ne razmišljaju tako. Pa za, tu treba čak da se pronosi. Čak neki, rekla bih, nažalost, možda i većina trenutno tu treba da se u ovoj državi. Mediji su zaćutali o tome. Neće one da snime ovaj, ni hođe, ni sveštenike, kako međusobno, ne samo hođe i svešteni, nego hođe sa hođama i sve, kako se druže i kako imaju svoje rasprave i sve te neke stvari. Nego su uvijek budu neki negativni primjer, jer svuda ima. Nije niko svet, svetošću Gospoda Boga. Da nekako više ovaj, znači, da... Znači, ovo stvoreno nije sveto, svetošću Gospoda. Gospod Bog je jedini bez greške i bez mane, bezgrešan. To što je nekom pomislio zašto je on uzao ovo mlado dete, mi bismo bili sveznajući kada bismo znali sve te tajne. A mi ne znamo neke stvari koji su nam ovdje iza leđa, nismo ih svesni. Tako da je to to. Ali mediji nisu zainteresovani da naša udruživanja i druženja predstave, jer to vi ste izlog i vi ste tu da se umeđi široka javnost sa ovima. Mi ne možemo biti, više nije izlog, ni ulica sama. Ljudi su se prebacili u neke brze živote, da nas Bog sve pomogne, da iz tih bržih života, ovaj, koje najčešće vode nikuda, uđemo u onu svoju da kažemo, utemeljitost. Da. Ne površnost. Znači, iz površnosti da uđemo u temeljitost. Ali njima bi uvijek bilo zanimljivo kada se vladika i muftija tuku, svađaju, raspravljaju, razvađaju u smislu nesporazuma ili sa rabinom i tako dalje, nego da druguju, da se u dobru družuju. Dobro, koliko ja znam, takvih slučajeva nije bilo na sreću. Pa to je to, da. Ali mi nismo u medijima, ni kao vera, ni kao, nismo omiljeni. Znači, ovo su nečiji drugi mediji. Znači, ovo su mediji Antihrista, a ne Hristosa. Pa dobro, evo, znači, večeras ste ovdje, mesi... nadam se da mi nismo mediji samo hoću, Antihrista, znači, da. Ja vam kažem, znači, deđal mesiha, da me moji muslimani fino shvataju, da ne misle, sad ovo vidi ga, nosi belu kapu, govori o hrišćanstvu, Mesija dolazi, Mesih dolazi i oni to isto kao i svi drugi treba da znaju, najbolji mediji, jer ga hrišćani dobro znaju. Do te mere da ga su obožavaju, da tako kažem, u jednosti. Muslimani ga slede u monoteizmu, a ovaj od Jevreja je nacionalno. Da. I to je savršen medij, Bog zna gdje stavlja. I to je veliko iskušenje, veliki test. I kada on kaže, Gospodu se pomolimo, spašen je onaj koji je poslušao, a nije onaj koji, u nepomen Gospodnji ulazi onaj koji nije. Gospodine Jusuf Ahić, u jednom momentu ste spomenuli da bi trebalo možda mediji da se pozabave i odnosima u samoj islamskoj zajednici. Pa ako mogu da vas pitam, kakvi su odnosi? Znamo da je tu bilo nekih raskola i u samoj zajednici islamskoj u Srbiji, opet kažu da je to pod uticajem politike. To se dešava i, na primjer, sa drugim manjinskim zajednicama u Srbiji, niste vi izuzetak, izgleda politika svuda, hoće da se umeša sad, da li je politika neki šeitan ili... Politika znači... Sotona... Politika bi trebalo da bude to be polite, biti pristojan. Dobro. Gde biti pristojan? Biti pristojan svuda da bi bio dobro utreniran, uvežban da budeš pristojan i na ulici. Jer ako neko ispolji svoju nepristojnost na ulici, to znači da on i u kući desnom rukom radi ono što bi trebalo se radi levom rukom. Recimo, postoji nekakav red, da li imamo toalet papir, prvi čovjek na ovom svijetu. Ali verovatno imao nešto, ovime bi. Znači, to je nekakav red, uređenje, to je nešto što je urođeno, što nam je Gospod Bog dao svojim stvaranjem nas. A onda se udaljavamo. Nije prvotni princip nevere pa tražiti Boga.
prvotni princip je vere, pa onda zaborav, pa onda ponovo povratak. I zato se zove pokajanje, povraćanje na ono što je bilo ispravno, jer ako je prvo bilo neispravno, kako da se vraćamo na ono što je neispravno? U tom smislu se i politika od tog to be polite, biti pristojan, odrodila u smislovima i ona je zaznačila mnogo toga, između ostaloga i nešto što je politikanstvo, neka dnevna politika i tako dalje. Pronošenje Boga, to je naša misija, to je naš poziv. Organizacija države, to je već nešto što je sekundarno. Kako to govoriš kada islam je shvaćen da je bez politike nije islam, a da je sa politikom tek islam? Pa politika znači ovo lepo ponašanje. A deset... Trebalo bi. Kažete, pa to je ono na što treba da se... Drugačije. Pa to je tako? Ono gde hodimo nesvesno, a to je ono gde treba da se vratimo svesno i opredeljeno. Ali ako neko hoće da nešto što je Muhammed Božji poslanik 10 godina, znači 13 godina je on pozivao jednome Bogu jedno društvo bezbožno, mnogobožno. 13 godina pozivao. A onda je posle toga nastao period Medine njegovim egzodusom, izlaskom, huruđom, hidžrom iz Mekke politeističke i ugnjetenosti u Medinu u kojoj je zaživela i uprava, država u kojoj je bilo uređeno i kako vernici međusobno, a i kako sa onima koje nazivamo ateistima koji nisu vernici ili nekih drugih vera i novernici i tako dalje. Da. To je bilo urađeno. Danas neko pokušava da nas uči da u ovoj zemlji, a želeli bismo da u nekoj drugoj zemlji koja je većinski muslimanska, manjinsko stanovništvo nemuslimansko poštuje tu većinsku muslimansku zemlju i njena pravila. I to čovjek uvek hoće drugima, a ne sebi. Ili hoće sebi, a ne drugima, u zavisnosti o čemu govorimo. Znači, ovdje moraš biti onakav kako ti je Bog naredio. Koja je ovo zemlja? Srbija? Šta si ti nacionalna manjina? Kao musliman nisi verska manjina. Ali kao nacija si prihvatio da budeš nacionalna manjina. Jer si se opredelio kao nešto što je... I sad, jako je to bitno da završite. Sada neko hoće da šara po granicama koristeći veru. I kada je u pitanju Kosovo, i kada ja jednostavno hoću, i mi iz Islamske zajednice Srbije hoćemo da se to pitanje ne tretira sa nivoa vere od jednoga koje muftija, od jednoga koje tako ima, od jednoga koje hođa. Na koga je taj, zapravo ako mi kažemo smrt muslimanima, koga napadamo, opet se vraćamo na početak. Samo sebi da. Veru ili napadamo, da li to znaju oni koji pišu? Koga oni napadaju, protiv koga su? Da li oni znaju ko su te naše komšije, kom narodu pripadaju? Je li njemu dovoljno samo da napiše musliman? Tako je teško da živi sa sobom. Da. I takav ne osjeća blagoslov Boži ni u toku današnjeg dana, ni na kraju današnjeg dana, ni u toku sutrašnjeg dana, kad zaživi, kad zadani taj dan. I to tako treba shvatiti. Mi treba to da brišemo. Islamska zajednica, društvo, da učestvujemo u tome da se to briše. To su naša deca i to su njihovi tragovi, da ne kažem ajde da ne kažem to, znači njihovi loši tragovi, izmetija. Znači njihovi loši tragovi. Šta uradi otac kada nešto mu sin počini? Obriše to iza njega. I onda pokuša da vaspitava. To je bolje nego odgaja. Vaspitavati, znači vaspitavati. I s tim smo krenuli sa vaspitanjem, ali da uključimo gledaoce, jer imamo još jedno 15 minuta do kraja emisije. Poštovani gledaoci, možete da se uključite u razgovor sa muftijom Jusuf Spahićem. Broj telefona je 522-733. Dakle, negdje na samom početku ste rekli da je vaspitanje vrlo bitno. Pa ko je onda tu najodgovorniji? Često mi ovim emisijama smo u dilemi. Da li je odgovorna porodica? Da li škola? Da li država? Mater koja ga je rodila. Dobro. Otac sa kojom ga je dobio. Znači, roditelj i jedan i drugi. Roditelj, pa onda učitelj svaki. Pa prijatelj. I tako idemo nadalje. Znači, roditelj, učitelj,
prijatelj, mi jedni druge vaspitavamo. Ako nismo vaspitani od strane svojih roditelja, Bog nam da kroz život da nam se sluči da vaspitavajući decu i sebe vaspitavamo, odnosno da deca nas vaspitavaju. I to treba prihvatiti. Ali danas kao da više mlade vaspitavaju mediji. Pa, koje ste vi, da, u nekoliko... Jeste, ja vam kažem sada, ja sam krenuo u nešto što su arhetipi. Dobro. Arhetipi. Neko kaže mediji, to je tako ono. A ko stoji iza medija? Pa jeste. Ko je vlasnik medija? Malo, ja sam ga... Jeste, stoji neko iza medija. Ja sam ga spomenuo vrlo otvoreno. Znači, to je antihristovska priča. Dobro. I ona je tu i da nas odvoji od tate i mame, oca i majke. I da nas razdvoji međusobno i da nas razvede. Znači, to je to. Ona je tu i da nas prvenstveno, znači, odvoji od Gospoda Boga. Da nam onemogući spasenje. Felah. Ulaika humul muflihun. Felah. Da nam onemogući spasenje. Tako se na srpskom jeziku kaže ovo felah. A o tome Kur'an govori, kao što govori i sve Božije knjige pre Kur'ana. Znači, ovo je konačna reč Gospodnja koja, da vam kažem, i na naš jezik vrlo neprecizno u mnogo navrata prevođena. I možda i tu razlog. I tu je ono gde treba da ispoljimo svoj trud. Da bismo preneli ispravo. Dakle, mediji, ali opet i država u kojoj živimo i koja je neprekidno u nekim problemima. Dakle, kako... Pa roditelj je u problemu i sada taj problem materijalni, da kažemo, imovinski problem roditelja, onemogućava da roditelj dovoljno vremena uradi ono što je potrebno da bi to dete bilo njegov. Njega ispravnoga, ispravni naslednik. Da, zašto sam ovo, nisam dovršila gospodine Jusuf Pahiću, spomenuli smo i onu bivšu državu u nekom možda negativnom kontekstu oko toga. Znate što može još da znači bivša u ovome našem jeziku? I bivajuća. I bivajuća, dobro. Bivša, ona koja biva. Da, dakle, zašto tada nismo imali takve slučajeve? Zašto smo tada imali to neko bratstvo, jedinstvo i zašto nismo napadali jedni druge po verskom ili nacionalnom osnovu, ili to nije bilo toliko izraženo, a sada to imamo. To imamo u Vojvodini, imamo u Novom Sadu, ali imamo i u Sandžaku, u Beogradu. Nema gde nema, ali hoću da vam kažem. Uglavnom tamo gde ima nacionalnih manjina, to je nekako vidljivije. I onda kada se nešto dešava, kaže, evo opet u Vojvodini. Tamo gde ima najviše... I onda Vojvodina se stavlja u negativan kontekst, kaže, eto, u Srbiji toga nije bilo, u Srbiji nije razbijena ni jedna pekara, u Vojvodini, ne znam, na desetine. Ali moram da vam kažem, tamo gde ima najviše siromašnih, tu se prodaje najjeftinija roba. Najjeftinija roba ne znači najkvalitetniju robu. Prema tome, slikovito sam samo htio da kažem ovo. Mi smo u decenijama prisutnom sistemu, odnosno uređenju, koje je bilo bezbožničko, a ne nedruštveno. Što bi bilo onako ono, da neko sada kritikuje komunizam. Znači, nemojte kritikovati društvenost. Da. Društvo, nego kritikujte bezbožništvo. Koje je bilo bezbožništvo sada u ovim godinama urodilo plodom. Kada čovek nema svetlo koje mu je upaljeno i u odsustvu svih, a sami Bog je sve prisutan, i tu onda čovek posegne možda nešto da ukrade. Ali svesnost o svevidećem je svetlost koja onemogućava. Prema tome, obezbožavanje decenijsko ovoga društva doprinelo je da danas kusamo iskustveno sve ove pogubljenosti i pogubljenja. Da. I onda kada se dese ovako ružne stvari, ovde kod nas u Novom Sadu, u Vojvodini, šta vi onda savjetujete vašim vernicima, odnosno pripadnicima islamske zajednice? Kad god mi se desi nešto ružno, ja kažem, Gospode Bože, što ti hoćeš sa mnom? Šta hoćeš od mene? Kako je ovo tvoje pitanje na koje ja treba da odgovorim? Znači, slučaj nije slučajan u smislu nenadan, neplaniran. Bog ga planira. Ja mu se nisam nadao, znači, može biti nenadan, ali on slučajan, luča dolazi slučajem koji se sluči da bismo razlučili. Znači, mržnja je bolest.
mržnja prema drugome, da ja sada vas mrzim, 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 znam ja to da prenesem, ta reč znači bolest u arhijeziku. Ona znači bolest, mrd, mrd, mrz, znači bolest. Ja ne, ja mogu da mrzim samo jednim organom, a to je srce. A tim organom treba i da volite Boga. Zamislite da tamo gde nuždite i jedete. Srcem se može samo ljubiti Gospoda Boga i voleti svakoga kog je Gospod Bog stvorio, prvenstveno bogoljubne, a ne želeti ni bogohulnima ništa sem dobro. Tako je hodio i pronosio Boga, pronosio i Muhammed, Ahmed Muhammed el Mustafa, sallallahu alaihi wa sallam, da se Allah, Bog, smiluje i Muhammedu i njegovoj porodici, njegovom rodu i sledbi. Tako je Boga pronosio i Bogom se ponosio i Isus Hristos, Isa, sin Marijin, Merijemin, Isus. I tako je Boga pronosio i ponosio se njime i Mojsijem i Avram, Abraham, Ibrahim, da im se Bog svima smiluje. To je ono što je vrlo... Imamo nekoga na vezi. Dobro nam došao. Da, imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, bolje vas našla. Jelena Smenković ovde. Želela bih da posavetujem našeg muftiju. Mislim da je to način na koji se u muftinom svetu ljudi pozdravljaju. Ja inače pozdravljam muftiju. A htela bih da se izvinim za sve ono što su pripadnici mog naroda učinili kao većinskog. Ja pripadam agnosticima, recimo, pa onda ne spadam ni u jednu veru, ali podržavam sve one i prihvatam da ljudi drugačije misle, pa prihvatam i one koji su muslimani i sramota me što smo pripadnici mog naroda napadali pekare ili neke prodavnice onog manjinskog naroda. Htela bih da pitam muftiju zašto u Srbiji ima dve muslimanske zajednice. Koliko ja razumijem, nešto muslimani Srbije i muslimani u Srbiji. Ne znam kako se razlikuju oni i da li je to problem da se svi dele dokle god se mogu deliti ili je to stvar u tome da bude što više vođa, pa onda kao i u partijama, svako koliko ima partija, toliko vođa i koliko crkvi, toliko crkvenih velikodostojnika. To je bilo to i htela bih još jedno pitanje da postavim, sad ću završiti priču. Dakle, kako vaši roditelji, Nabila i Hamdija, oni su već stari ljudi, a pominjali ste da ste vi sin vašeg oca i sin ste vaše majke. Dobro. Vaša majka je došla iz velikog sveta, a ja pravim naša stranca i volela bih da o vašoj majci pišem. Izgovorila sam to što me htjela. Dobro, hvala vam gospođo. Ja sam malo prije pitala gospodina Jusuf Spahića o odnosima u islamskoj zajednici, međutim, kao da ste izbjegli ili niste hteli, ja ćete nam sada odgovoriti na to pitanje. Znači, ja sam suštinski odgovorio, a nažalost suštinski se neke stvari tako dobro ne shvataju, ali ja ne mogu da počnem u trećem, četvrtom, petom spratu gde se problemi množe bez pominjanja onoga temelja, odnosno ovaj osnove gde su problemi nastali. Tako da je to u sklopu onoga ne lečenja posledica, nego i lečenja posledica i otklanjanja uzroka. Prvo hoću da kažem našoj sestri, gospođi i gospođici, ne znam, ali mislim da je to sad sve ujednačeno. Jeste, insistira se na tome u Evropskom parlamentu. Ali u svakom slučaju sestri, da se ona izvinila i izvinula i da se točno vidi da ona to nije uradila i prosto... verovatno da hoće da bude primer postupka u ophođenju i da vas Bog dragi nagradi. To je ono što je moja molitva i način na koji se razdužujem, odnosno odužujem ljudima koji učine dobro i ispravno delo, a upućeno je prema meni. U pogledu toga da smo muslimani, jesme muslimani. Po veroispovesti. Bog neka sudi. Da. U pogledu toga, da li smo iskreni žitelji ove ulice, ove države koja se zove Srbija, ako neko hoće da mu je autoritet sa strane, onda on ima neke druge namere. Ovo je potpuno ispravno mesto gde se može Boga pronositi. Imamo nekoga na vezi ponovo, da ne čeka gledalac. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Poštovanje voditeljki, pozdrav i veliko poštovanje
za gospodina Mufti. Bog vas pomogao. Iako sam hrišćanka, žao mi je što vaša televizija nema mnogo veći domet. Bilo bi dobro da su ga večera slušali svi, svih vera, i oni verujući i oni neverujući. Uživam da slušam Muftiju kada govori, bez obzira gde i kada. Kada bi naši velikodostojnici, i ja sam vaš, govorili tim tonom i tako, mislim da bi bilo mnogo više nas verujući. Ne bi bilo tih ispada, ne bi bilo tih svađa i ne bi bilo mržnje. Mržnje je nešto najgore. Da, tu se slažemo, jest. Ne treba to da se dešava i mislim da bi ovakva reč trebala što češće i što više da se čuje na svim medijima. Pa bi bilo nama svima mnogo, mnogo bolje. Dobro, hvala vam. Još jednom puno pozdrava i hvala vam. Hvala i vama, gospođo. Gospodine Bogu je samome, hvala. Jednim srcem se ljubi Gospoda Boga i nema vremena ni prostora da se njime mrzi bilo što što on stvorio. Da. I sada, vi ste u jednom momentu jako lijepo rekli, gospodine Uspahiću, kako mediji uglavnom vole da govore o ružnim stvarima koje se dešavaju. I sada ovo je bilo nešto ružno. Da vas pitam, da li je mediji srpska reč? Mediji? Nije. Kako nije? A međa? Dobro, međa je. Evo, slušajte sada. Da li međa treba da umeđi ili da razmeđi? Da umeđi. Mediji treba da umeđi, a ne da razmeđi. I to sam htjela, ali imamo nekoga na vezi. Današnji mediji, da li umeđuju ili razmeđuju? Ne, nažalost, ali nećemo sad kritikovati da kolege. To ćemo ostaviti kada bude neka druga tema. Evo da uključimo još ovog gledalca. Halo, dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Evo. Halo. Mi vas čujemo, gospodine, kažite. Ali malo utišajte zvuk. Evo, momenat samo, molim vas. Emisija je savršena. Dobro, hvala. Emisija je savršena. Samo vas molim, da li muslimanska veroispovest, da li katolička, da li pravoslavna, da li indijska, da li kineska, imaju jednog Boga ili svaka ima svog Boga? Dobro. Neka mi to gospodin odgovori. Dobro, hvala vam. Hvala vam što ste se uključili. Hvala vam. Moramo da vas prekinemo jer nemamo baš mnogo vremena. Jedna glava na ramenima, jedno srce u grudima je delo koje je učinio, sačinio Gospod Bog, on je stvoritelj i on je nas kao svakoga kao tlo večnog, čovek, i tu je i ona reč človek, odnosno človek koji treba bude čio, čilost. Čilost je nešto što je suprotno od malodušja i ja bih ga priskrbio bih tome izraz velikodušje. Nije samo velikodušnost ono kada... Da. Znači, ali velikodušje, to znači svesnost i prisutnost jednog, jedinog stvoritelja, tvorca svih nas, svega. I anđela, i demona, i zemnih ljudi, adamovaca, zemaljaca, znači zemljana, i hajvana, životinja, i biljaka, i svega onoga što je beživotno, a stvoreno tvar. Dakle, moramo da završimo još koji minut je ostao do kraja i ono što sam htjela da kažem, gospodine Uspahiću, vi ste to u jednom momentu jako lepo rekli da uglavnom se mediji, međa, kako ste to objasnili, bave ružnim stvarima i onda nam je zanimljivo kada se tako nešto desi, kada se polupaju pekari ili kada se pojave ovi grafiti, a kao da manje govorimo o lepim stvarima koje se dešavaju u Novom Sadu. U Novom Sadu jevrijska opština pre svega organizuje druženja, pretpostavljam da znate, učestvujete u tome, dakle, druženja različitih konfesija, gde se organizuje neki kulturno-umetički program, gde učestvuju
pripadnici svih veroispovesti ovdje, i različitih naroda, a kao da, se, našim, kao da je medijima kođom, to manje... Imamom ovdje na Osadski Muhammed Efendijom Zilkićem, mi ćemo, kao i u Beogradu, nastaviti sa tom našom, znači, inicijativom i nadam se zajedničkom i muslimana i hrišćana i jevreja i verujućih i neverujućih, da to bude zajedničko nešto što se zove sviđalište, a ne svađalište. Da. A vidite reč, voditi, sviđalište, a ne svađalište. A kad smo se nas dvoje posvađali? A ako smo možda račune svađali, pa smo se svađali? Znači, svađati račune, pa hajde da ih svedemo i da počnemo da se sviđamo. Znači, da to bude vod, da se međusobno sviđamo, bilo da Boga svetkujemo na ovaj ili na onaj način. Jedan nam je Gospod Bog, opet ponavljam odgovor na pitanje ovoga gospodina koji nam se javio insistirajući na tom vrlo bitnom pitanju. Jedan i jedini stvoritelj, Gospod da. Bog. Gospodine Jusuf Spahić, moramo da završimo emisiju, došli smo predlažu? Samo kraja da dovedite, kažete. Dovedite imama novosadskog, rabina, i napravite to sviđalište, a ne svađalište. Napravite to u mediju, u izlogu, da ljudi vide da se ljudi međusobno druže i udružuju. Pazite, druže i udružuju u nečemu što je dobro. Da. Eto, dobra ideja, naravno... Ako ste mediji koji umeđi. Koji umeđuje. Ono što sam htjela da kažem gospodinu Jusufu Spahiću, da je vrlo zanimljivo, dakle, koliko sam ja večeras od vas naučila nekih novih srpskih reči koje, nažalost, ne koristimo. Eto, i to je možda živne, neka dobra ideja za neki razgovor, zbog čega ne koristimo naše reči, nego koristimo strane reči, možda se i ne razumemo dobro, upravo zbog toga što koristimo meni, strane reči, a ne naše. A meni je bio problem, znači, meni je bilo iskušenje, ispit, da bi me ljudi bolje razumeli, što moram da koristim strane reči koje su se odomaćile, a još uvek ih nismo opipali, svesni ih postali. Jer kad čovjek bude svestan da ono što pije nije zdravlje, nego otrov, prestane da pije to. Da. I prestane da koristi onda tu reč kada je nije dobro opipao, kada je vest o tome nije došlo. Hvala vam još jednom što ste bili večeras gosti. Opet vam kažem, Bogu i dragom, hvala, a On nas neka pohvali i vas i mene zajedno sa vama. Poštovani gledalci, nadam se da ste i vi večeras uživali u razgovoru sa muftijom Muhamedom Jusufom Spahićem, jer možda smo očekivali da će ovo biti politički razgovor, ali nije bio politički razgovor. Možda smo dosta toga i naučili, oni koji veruju i oni koji ne veruju, od gospodina Jusufa Spahića. Mislite o tome, a posebno pozivam da razmišljaju da stave prst na čelo oni koji pišu te ružne grafite ili natpise, kako kaže gospodin Jusuf Spahić, na zidovima zgrada u Novom Sadu. A mi ćemo se truditi da pravimo ove emisije dok bar jedan od tih koji to pišu ne stavi prst na čelo i zapita se zašto ja to pišem. Laku noć, uživajte u vikendu.